svaka čast, mislim, normalno da žene idu da radi, da zarađuju, ali eto ja sam sebe ženio da imam kući, da ona kuću čuva i djecu i tako. Tako smo imali, više čas je se jelo. Danas, vidiš onaj, danas ova moda današnja, evo, hoće onaj tanjire, evo, stotinu sudova mora, prijatelj bila tevsija kaška i svi iz jedne čase su kusali čorbu i mlijeko i sve, i svi smo bili zdravi. Danas je hiljadu ovih sudova, svi bolesni. Prati znat u omladinu, evo imamo mi omladini kamar, ne žene se, ne udaju se, neće, jednostavno neće, kaj neće, ja sebi obavezu. Mene jednom neko ne znam šta da ti mama dovede. Ili je, kaže, piva u ruci, ili je mobitel. I jednostavno neće da bude s nama. Ali eto, moj hađe umima, što mi prije se oženio, vjerujte li vega odmah, nego moji momci. E, da vam kažem da se malo i nasmijemo. Stigli su njih dvoje iz naše priče sve u životu. Vidješ i kroz život i Golgotu. Vidjeli su i lijepi dana, znajući da niko nije bez mana. Lijepa li ova naša Bosna, prepuna lijepi i vrijedni insana, s ovi naši divana. A mi onako za sinju sjeli, postarinski da bi razne pite jeli, pa besjedimo kao da se 100 godina znamo. U nama nema neke mladosti, ali ima životne radosti. Kada smo kod mladosti, priča smo o budućnosti, do tako smo se provoda, zbog kojeg izgleda nema poroda. A bez djece, očigledno nema ni sreće. E tu je kvaka, jer nema dovoljno Bosni braka, da li zbog sitnih sati i mrak. A koji je ovo u stvari? Ursus 3-3-5-5. 3-3-5. I šta imaš sve uz njega? Imaš imam, ove... Pa imam frezu, imam plugove, imam onaj grabilicu. To što imamo od priča. Ili vaša što sijete gore? Ovo je onaj, ovo je moje ovdana, znači ovaj čošak, ova ta zemlja. A ovo gore sve na braći. Ovo je vam, ovo su braća vam. A zašto se sad tore u jesen? Pa ovo, pazi malo da zemlja izmrzne ili ono šta je, ako ima neki oni klica i oni nešto što da to malo se smrzne. Tako, tako je, malo da pobije korov, ali bakcijile i svašta nešto. Tako je, ma ja, onaj, je tako da onaj, onda imaš više malo vremena u jeseni. Tako. Pa čiji onaj konj tam? A ono je od burazera tamo. Ovaj, od tvog burazera? Od mog burazera. Sve smo mi ovo nama otac kupio. I koliko vas ima tu da živi u naselju sad tu? Pa ima nas sad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 nas ima. Šestorica ste u ovom šoru? Šestorica ima gore u predoli u Živćima, imaju gore još dvojica vraća. Onaj, u stvari, pet, vam unuk živi u onoj tam kući. Aha. U jednoj maloj, a gore imaju dvojica vraća u Živićima gore. Ali onaj napravio kuću onda, onaj, pa će se seliti i onaj tako. Drva ste pripremili? Pa jesam onaj, pa dobro pazim, mora se onaj pripremiti. Prija dok smo mi gore bili u Živićima kod oca. Onaj, mi smo zimu spremali drva, išli smo u one vlake gore, usjećaš u ljeto drvo, zimu ga smlačiš, a sad je malo druge vrijeme, drugčije sve onaj, pripremiš u maju i onda tako da se... Ali imate dovoljno zemlje ovdje da eto, držali ste po 7-8 krava, rekao ste i tako? Pa imamo onaj, pazi, ovdje nimamo, otac je nama kupio 22 duluma, imamo tamo jednu njivu, onaj 8 duluma, iza ovog brda ima tamo onaj, isto obradiva, traktorom se mora obrađivati. Onaj, a kad nam je falilo, onaj, imali smo, ovaj, uzmemo tuđi, onaj, ili nam neko dadne džabe, ili doplatimo nešto i tako da smo onaj, ovaj, radili, živili. A moralo se imati krave, onaj, pazi, nije se moglo onaj, drugčini rad, nisi imao, firme su nam sve uništili. Pa se moglo, hajde, radilo se, radio sam vas onaj, po građevinu, ono, posle rata, nisi imao gdje drugo ni rad, bila građevina glavna. Ovo sin pravi vamo, pa on to polako kad napravi. Mislim, ne interesuje, nek pravi sebi, njemu treba, Ivo i njegov, pazi. A šta pravi on tu? Ma i on neku štalu garaža tio da ima, eto, ovaj, ali Ivo sve ostaće njemu, neće meni, ja ne sad sam ponijet ništa. Ponaravno. Onaj, ništa. Malo ima koka, vidim. Pa ima i onaj. Uz ovu kravicu. Pa imao sam onaj, imao sam i 20, pa mi dođe Lija ovdje iz šuma, pa mi dođe, uzme sebi večeru, odnese neka dorčak, tako kad, eto. Imam još ovu jednu kravu, nju sam onaj, pa nema ko rad. Evo vidiš mačka, vidiš. Ja, evo mačka. Onaj, evo ima i dva. Onaj, evo tri. Ima. Mašala. Ja nas dođu gore u nas. I donesu cuku, donesu macu, izbace i pravo meni dole ja nahranjen. Mogu ja gledati da ne bude nahranjeno. I je kako se zove? Ko? Krava. A krava, medena. A medena. Medena, ja nju zove. Ja, med, ja. Meni je žao što ja nemam više onaj. Ali ne mere se raditi.
Ne može se. Znači, stirosna ja i žena sami, žena je bolest nijedna, ali neka smo, hajde, tako je Bog odredio. Ne, pa eto, malo da održavate kondiciju. Ali hoću da imam sebi, ja pazim, ja volim inače mlijeko, mliječne proizvode, baš ne mogu bez toga da živim. Ja. Kupimo mi prodavnici kad je ona recimo... Pored pita koji su glavni, jel tako? Ja, kad, onaj, kad nema onaj mlijeka, kupimo prodavnici, vjeruj, kupimo litar i bacimo. Ne mene, ne, ja ne sam, ne, meni se ne sviđa na okus ili nešto, hajde. Evo, gospođa radi ove... Pite, jel tako? Tako je, pa šta će, to je posao, to je dužnost, ona nema drugog posla, ona ne ide u firmu, nije onaj pazi, ali ne bi dao žene da mi radi, šaka čast, mislim, normalno da žene idu da radi, da zarađuju, ali eto, ja sam sebe oženio da imam kući, da ona kuću čuva i djecu i tako, eto pa, ovaj... Koliko ste izrodili djece vasoj? Pa dobro, onaj, troje smo izrodili. Troje? Troje, to je malo. To je malo? Malo je to, pazi, onaj, da sam bovdo više, ali eto, sad je možda i kasno, već godine su svoje uzdjele, onaj, nisu neke godine, 57 godina, ali eto, ovaj, ali u mene je otac imao nas desetero. Moj otac Ferid Pašić, majka Salima, on su nas rodili desetero. I svi smo živi, 7 braća i 3 sestre. Gospođa radi na tome da, da ovaj, neutrališe ovaj stu, a da se tu radi na sini. Da sa sinije mi sve jedimo. Postani, je li to praktično kod vas tako da tu radite? Praktično, ja dok živim, bit će ovako, sofa, dok živiš. Starinska naša i ona da se kahva pije, finđanku su i ono, ja ne volim ovu novu modu, malo ostupam od toga, volim da usporim to malo vrijeme, ali eto, ne može se onaj. Evo kaže komput, je li tako? Ma to je komput onaj. Znaš, da nisi šljiva smokva, eto tako, znaš, od čega se pravi, pa tu čega imaš, to i napraviš, onda duše domaće. A ima li bašti ti šljiva? Ona ima, to. Pa nema ovdje šljiva, ono, imali smo mi jednu bašu, moja imali kad smo kupili, kad je moj otac kupio tu bašu, bilo je 240 stabala šljive je. I onaj, rađale su one sve i onaj, jednom je snijeg naišao polomio, mi smo to povrli, nema sad, znaš, e, tako da onaj, ali onaj ima, radi se pa, kupi se od komšije, kupi se negdje drugođe, ima, uvijek negdje se nađe. Ja ovako volim da bude onaj ovo postarinski, nas je otac imao desetero i svi smo imali, veću smo imali sini odrbe već, a morala je biti veća desetero kad nas jedne i onaj sestra jedna, onaj više, najviše onaj starija, onaj najviše onaj, aj sad, ona ma brinula. Pa nam je onaj, znaš kad stane deset, bilo su tepsije veće, deblje, puno pite, gula, tenđera, čorbe, kalje, grupirove, kupusne, tako. Svašta nema. Deverao se, hvala dragom Bogu. E sad je ovo malo novije vrijeme stiglo. Malo onaj, sve se promijenilo, nije ko nekad, ali eto, ne mre biti ko nekad, nikad. Znači, uvijek ide novije i novije i novije i da mogu da se ne razi. Kako je prati tu modu novu? Pa, teško je to pratiti. Pa, nekome nije, nekome to sasvim normalno, onaj, meni nije normalno. Meni nije normalno jer onaj, sve ovaj, pogotovo sad zapadni sistem života, oni nama donio. Mi smo u Bosni živjeli, svi narodi živjeli lijepo onaj, i u slozi. Ali kako je ovaj zapadni sistem, kako je narod prodruo tam prema zapadu, donio nam je sve pogamuke što postoje onaj, u životu. I gubimo i moral, i obraz, i prijatelje, i sve gubimo. Nemamo više ništa ono ko što smo imali prije. E, tako da onaj, šta ja znam. Ali eto. Složite li se vi da gubimo iskrenost, čast, 100%. Obraz tim nekim trčanjem za tim materijalnim stvarima? 100% se ja slažem s time, pa mislim, to se vidi na svakom koraku. Više nema onih ljudi koji su bili da imaju poštenje, obraz, da moraš sa njim sjest popričat, da mu odat moraš tajnu neku. Nema više ni da moraš novca pozajmit, ako pozajmiš nekog novac, napravio sebi neprijatelja. Znači, izgubili smo sve moralne vrijednosti ovoga života. Tako da onaj, sad šta ja znam. To je moje mišljenje, ali neću objektim za... Pa ima li ovdje bila lovcu kod kiseljaka u komšiluku ljudi koji razmišljaju kao vi sad? Pa ne znam sad ovaj, pazi, svaki ima pravo na svoje mišljenje. Vjerovatno ima onaj, svi viću neki naš onaj, ali sad koliko on to praktikuju ja ne znam, ali svi viću da nećemo ovo pa nećemo ono, pa zavadili smo se mi puno, braća, sestre, sve onaj, nije više ko nekad i gotovo. A mi ćemo nastaviti ovaj razgovor da vam se ne hladi pita. Ajte vi to polako, lagano. Jedino ono, gledam ovo, stavili ste tu času u sred.
para. A ja znam da u mene nana bi ovako uzmi ili mater, samo izvadi taj kovorci sredene i ubaci unutra da bude stabilniji. Pa tako smo mi odrasli, tako smo u mene, iz časa je se jelo. Danas, vidiš, onaj, danas ova moda današnja, evo, hoće onaj tanjire, evo, stotinu sudova mora, prijatelj je bila tevsija kaška i svi iz jedne časa su kusali čorbu i mlijeko i sve. I svi smo bili zdravi. Danas je hiljadu ovih sudova, svi bolesni. Tako. A da li je to neko... Možda se previše sterilišemo, kako ono kažu. Pazi, nama sterilišemo sigurno onaj. Svi ti onaj dokazuju, recimo, deterđenti za suđe i ovo sad mi to peremo, to je sve onaj kancerogeno, sve je to onaj zaraženo. Ali eto, putnika namjerno kaže, jer vi ne znate kako je on na faktu poslat vama. Znači, vidiš, vi ste možda putnik namjerno, vi ste došli, znači, meni danas, evo, prismili ste na ručak, onaj, hopćemo i kahu ako Bog da, pa eto. Ima i kolač, tu lume stavinske. Jer Allah daje na farku. Niko drugi. Hoću da vam kažem, onaj, ja sam bio bolestan. Prvo je bila žena bolestna 2014. 2013. Imala je moždani, pa imala je srčani, pa ima sad padavić. Ja sam onaj kasnije, ona došla iz bolnice, ja ošao u bolnicu i imao onaj, te srčane probleme, operisao se, hvala Bogu, dobro je. Dobro je, bila je malo krize, onaj, sve, onaj njezin muž su meni onaj, nešto pomagali koliko su mogli, jer on se je bavio tim humanitarnim radom, on se je bavio humanitarnim radom i onaj, malo je pokušajem pomogni, ali opet ja kažem, hvala Allahu, dobro je, prebrodilo se, jer mora u životu čovjek imat uvijek stanje da nemaš, moraš imat stanje da imaš, jer čovjek je na iskušenju kod Allaha. I prema tome, sad je hvala dobro i otišao sam nahać sa svojom ženom 2019 i to smo obavili jer radio sam jednoj firmi u Sarajevu, nisam dobio 2 godine platu, dobio te pare i otišao s otim nahać, još imamo krava, imao produ, pa dobro je hvala, ali ja sam kaj, Allah je taj koji daje sve, ljudi, nemojmo se varat, samo smo Allaha uzdajmo, on je taj pomagač, niko drugi. Ima malo zelja, ima malo repe, ima malo sira. Neko sve ću 3 pita napraviti i neki imam vata. Neko može koji idući, neki ima bujro. Znači, 3 pite. 3 pite sam da napravila. Što zbog? Pa što ću da imam? Zbog, da ne... Jedna pita vama, jedna meni, jedna ovoj gospođi, jel? Pa tako, tako nekako. Stvarno ste me iznenadili kad sam vidio da čaršav, pa onda ova, kako se zove, sinije i tako dalje. To rijetko kada možete vidjeti, pored stola ovakvog. Ne mene stol. Da, to neko, da neko to spusti ovako i da nastavi dalje to, da drži, to ja dođe neko, neka vrsta tradicije. Ma ja snimaka imam na svojim slikama, tamo siniju sliku sam ja onaj. Pazi, ovako je, recimo, moj djed, nana, babo, majka, mi, svi su odgojeni ovako onaj. Meni ono, nekad neki ljudi jedu, nisam protivni, nek svak radi kako hoće, ali ja više volim ovako, jer me ovo odhranilo. I ovo će, ako Bog da, i usmrt, znači doće smrt. Jer ja to volim, to je naša tradicija bosanska, znači našeg naroda, znači nije samo našeg Bošnja, znači svi smo mi Bosanci, i Srbi, i Hrvati, svi smo mi Bosanci. A sad što se ovo došlo, malo čudno vrijeme... Ma slične su ove, mislim, te tradicije, slične, vezano oko jela, oko rada, oko bilo ti neki stvari, samo eto što imamo malu razliku o načinu vjerovanja, šta vjerujemo. Ali nek ima pravo svak da vjeruje kako hoće i svak nek poštije svoju vjeru, poštovat će onda i moju. Ako ja poštijem svoju, poštovat ću i tuđu. Ona je da je sad došlo ludo vrijeme, došli neki novi ljudi, neke nove generacije koje ništa im svijeto nije. Ništa, samo im je svijeto, ona je sad ova nova tehnologija, ovo novo, oni više prati na tu omladinu, evo imamo mi omladini kamar, ne žene se, ne udaju se, neće, jednostavno neće, kaj neće ja sebi obavezu, ona viće... Malo se djece rađa. Malo djece rađa, jeste ona, eto sad kad ja sam te priču imao sam, imam 3, da sam bodo imao 5, imao neko ovako, svaki dan sam sam. Ja i ona već, ja otijem na poslu, ona ostane sama, počitam dan. Ja poručuju omladini, onaj... U nas i u Vlaovicu ima previše puno omladine koja nije uženjena, koja već ima 30 i 30 neku godinu, ima i ne znam. Samo viću šta naći,
A valjda ima još djevojki finiji, onaj pošteniji, koje misli na život, ali šta ja znam, nekako i... Ima, ali neće da dovede sa sela. Pa neće, ma hoće, ali nema više na selu. Ali nema ni na selu, sve otišlo. Nažalost, znaš da sela su onaj, sva već prazna. Ali ti momci ne polaze sami o sebi. Tako je, onda dalo se... Oči po sebe. Dalo se dosta onaj... Hoće da huda po kafićima, da nađe poštenu sudbu, ili sa sela. Mislim, teško je to. Teško, od kafe je do kafe, ne znam ni ja. U dva, u tri sata. Pa dobro, i ti dolazi u dva, u tri, ja sam dolazi. Pa dobro, ali imali smo... neka druga vremena. Bila su to druga vremena, kad su bile igranke, kad je bilo, kad su bili normalni. Pazi, ja ne mogu reći sad da nisu normalni ljudi. Jesi ti za svoju mišu na penđe? Onaj... Mislim, ono sa cijela pa na penđe. Nisam ovo sam u ratu ja doveo. Sad će, Hans. Nisam ovo... Išao sam na penđe, po selima, po sjelima i tako išao. Ja. Ne znam, sad da je bilo. Pa su bile ovdje u Bilavovcu igranke? A jesu, male sodnice gore bila i neki, skoro je bila, prije dva mjeseca bila igranka, počela onaj... Što ste ustali, gospodine? Onaj... Sjetite malo da vas vidim u kadru. Pa de nam vi sad recite ono što, kako ste pravili pitu, malo prije smo pokušali snimiti, pa je došlo do... Dobro, sjetite malo. Pa mislim... Malo prije smo pokušali, pa je malo izbacila kamera, nismo uspjeli ono snimati, vjerojatno radi toplote i radi rose. Ovaj, malo je sad na napolju hladniji. Pa dobro, jako da ja prvo kažem selam i svoje sestre, svoju djecu, svoju porodicu, sa Hađine strane isto njegovu familiju. Ja joj napravila sam pitu zeljanicu, repnjaču i sirnicu. Repnjaču? Jeste, evo vam repnjača ovu. Ovo je repa? Jeste. Aha. A šta je ovo? Ovo je sirnica? Nije, sirnica je u vama. Ovo je repnjača? Aha, pa vidim ja da ona... Ja sve kontam jedem sirnicu, ona nije, ja repnjača. Nije, tu je repa, ko znate šta je repa, ona se obari. A ima i sirnica se hladi. Tako da sam napravila tri pite, da je vaša napaka, da vi dođete da ručate s nama. I eto, tu je. Probao sam zeljanicu. Evo jedem sada tu repnjaču. Evo i sad ćemo i sirnicu. Mogu vam reći da je ovaj... Da je dobra. Pa dobro, u mene pretežno repu svi vole. Jutro sam jeo krumpirušu. I ako budem jeo, to znači da sam jeo četiri pite u... U jednom je dalo. U roku dva sata. Pa eto, nema veze. Samo vi rante sa bujrom. Jeste, ali podoše kilogram, nekako koliko sam. Nema veze. Boje sam se 100 kila sa mašinom. Sad ćemo mi popi kahu. Opasno je to. Opasno, starinsku imam, napravila sam i tulumbe starinske, pa ćemo pojesti. I tulumbe? Jeste. Vi to pravo kulinarski. Evo sad gospodin kaže da je on, ko se ženio, da je želio da dovede ženu koja će mu biti domaćica, koja će da odgaja djecu kuće. Tako? A šta vi mislite na to? Jeste pa imali kao želju da možda radite nego ne, nekom kroz svijet? Ne, nisam naučila ni kod oca tako, pa sam tako i kod muža. Niste kod oca? Nisam. Koliko je vas bilo djece? Imala smo, otac je moj imao tri nas bile sestre, jedan brat. Brat nam je u ratu poginuo. A odakle ste vi? Ja sam iz Lepenice, Bukovica. Bukovica? Jes, tamo, kod Košćana. Moja hađija dolazio na Košćanu ratište i upoznali smo se, tri mjeseca smo se zabavljali i uzeli smo. To je znači, dođe ratna ljubav? Jeste, 93. smo se uzeli. 12.10. smo se uzeli. Vi ste oko i ja, niste marali za taj rat? Nismo, Boga. Jednostavno se krenuli život, pa šta, kako bude? Jeste, nije bitno, kad se neko voli, nije bitno gdje će se živiti, kako će, razumjeti. Jesu djeca tada došla u toku jesu, rata? Jesu, sina sam dobila u 93. curcu sam jednu 95. a ovu sam za nju 2008. To je prilike godišta moje djece. Pa da, da. Tako da sam, da sam Bog da još dvoje, troje, nije se koga. Jer kad imaš ti djece, imaš i razonode, imaš svega pole što razumiš. Ali eto, Bože moj, tako Allah dao. Sad kažem, išli smo na hađ 2019. ja i moja hađija. Allah nam je dao tu mogućnost da odemo, jesmo i radili, imali smo po 12 krava, 11, jesmo radili, da bi osnovali da to odi. A da pravo kažem, sa nulje smo pozitivne krene kad skontam. Ja i moj hađi. I ja opet kažem, hvala Allahu na svemu, njemu se zahvalim. I vi tako to jednostavno krenuli u život. Jest.
Mogu ti ne bez ičega? Bez ičega, tri kaške imam, da vam pravo kažem kad smo, se uzeli. Nina, nije trebalo više, meni tebi jednu za gosta. Kad dođu, na primjer, moji roditelji, na rametle, na njegovi, jedno mora dat kašku nekome. Hvala Allahu dragom, sve smo sa svojim deset. To je u ratnim uslovima. Sa deset lokata zaradili i osvojili. I zemlju smo kupovali, i kuću, i šta, eto, sve što nešto, hvala Allahu. Sve zajednički? Sve zajednički. A šta je danas u ovoj omladini? Ništa ne žele zajedničko. Svi žele da imaju prije braka svoje. Ne znam, ne mogu vam to objasniti, jer ja da pravo kažem... Je li to tolika ljubav da su sigurni u pa sebi? Pa da pravo kažem mobitelje. O kojoj pričaju? Mobitelje su dosta ovu omladinu pokvarili. Omladina. Mobitel non stop, gdje god ti dođeš mobitel. Ja imam sina 30 godina, vjeruješ li? Volila bi da mi se oženim. Ali on kaže, ne planiram. A zašto? Zato što ima sve na ovom sam mobitelu, sve redu. Jel vidi na mobitelu što se pa došlo? Valjda vidi. Mene jednom rekao, ne znam šta da ti mama dovede. Ili je, kaže, piva u ruci ili je mobitel. I jednostavno neće da bude s nama. Ja kažem, nema problema. Kako god vi odredite. Ali eto, moj hađe on bi maš ti njim prije se oženio, vjerujete, vega od mene. Vega novi momci. E, da vam kažem da se malo i nasmijemo, da ti pravo rekli. Bija je sposobnije, nek sad ovo. A ono, mene bi sljedevale četiri, ali eto, ima tamo i uslovi kako treba s tim četiri vladat. Ne mene ako to tako. Može, ako imaš uslovi. Jer sve je objasnio nama, Allah, dragi putem poslanika našega, ona je, on kaže, žena. A hoćemo objasniti to, te četiri žene, teško koja će pristati na to. Pazi Kao ovako da u Medina, jel tako, što smo gledali skoro? Vidi nešto, znači, ono pričam što Kur'an kaže. Kaže Allah, Bismillahirrahmanirrahim, kaže, ženite se sa po jednom, sa po dvije, sa po tri, sa po četiri. Allah je dozvolio. Ali, ima tamo dalje, u Kur'anu piše, svako da živi po svojim mogućnostima. Siromašan po siromašnom, bogat po bogatom. I da te žene imaju sve uslove koja ima prva, tako mora i četvrta. Ali pazi nešto, to su naši prostori, to u nas, to nije dobro, ne treba se u to ni petljat. Onaj, mislim, ako moraš, ako ti prva dozvoli da dovedeš još jednu, pa ti ako ono da te dvije moraju dozvoli, znači mora sve sa dozvolom, bez prisile, bez ljudi. Ja sam čuo da to bili su uvijek ti ratovi, ratovalo se i onda su naravno, muškarci su ginuli, nisu ginule žene kao danas što ginu, recimo u savremenom ratu, djeca i ostale stvari. Mislim, razumijemo na šta mislimo. No. I da te žene sada ne bi lutale, ko što danas neke lutaju, tako? Tako je. Dozvoljeno je bilo da se oženi drugom, da je zbrine, da na neki način, tako dalje, pa i treću, ako je u mogućnosti, tako dalje. Sve ako si umogućnosti. E, zbog toga je najviše to i nastalo, koliko ja znam, vezano kod toga. Hađija će samljet po starinski. Hađija će samljet, pošto ja se prešli. De, onda evo kad smo već Kosinije. Znači Kosinije smo tu, vidjeli smo kako stvari stoji. Evo jeli smo. Evo probat ćemo malo i kompota, jel tako? Deku domaći je kompot. Tako je. Sve, malina, šumska jagoda. I eto šljiva, jedna smokva što je kupovna. I ovaj, ne kupuje se kod vas, izgleda mljevena kafa, kog sam uspio skontati. Kupuje narod, ali mi, kažem, kod vas se ne kupuje, ukočio tako. Ja, šta, vi volite ipak na taj starinski način da se to melje i da se to radi. Vidi nešto, ja vi sve pripremite i sam predate gospodinu da... I samo vađi da sam melje, jeste. To je kad sam iskola. A nekad da on to ganja, je tako? Jeste, i nekad on meni kahu ispeće, da vam pravo kaže. Jeli? A kad se to desi? Pa kad ja odem ujutru u štalu, kad dođem, on ispeće kahu, meni fino, mene čeka kahva. Što jest. Bogu dušu, što kažeš... Pa lijepo je to, s obzirom da je otišao. A neka Boga mi neće, ni ustati. S obzirom nije lako u Stalini raditi, kidanje i... Pa jeste. Penjanje na nagradu, mislim, polaganje muža. Jes, pa sve ja to radim, nije mi teško. I vi imate sad jednu kratu? Jes, samo. A rekao ste da ste imali više? Jesmo, imali smo im devete. A dobro, pa smo raskotavali, ali kasnije sin bio nabavio. Neki 5-6-8 prstivni, da ne znam koliko, ajde onaj. Zajednici. A ovaj, malo je bio polije, nije tio rati, nije bio, kajem ja ti neću, naj radi svoje. A sam ja išta znači. Mi te ukinuli. Ko svaka majka brani dijete svoje, razumiješ. Ko ti urali neće, ali... Pa dobro, da vam kažem, ovi omladinici, oni bi želeli mnogo košta. Ali da drugira. Imao takav osjećaj. Jesi. Nekako...
nekako im je u prioritetu provod. Znači provod, provod, provod i provod, i taj provod traje i traje i nikada prestane. Ja znam to i po svom sinu i tako dalje. Znaš čemu je problem? Problem je što mi roditelji... Ja mislim da se ovi, izvinjavam se, mislim da se ovi omladina leženi zbog provoda. Pa ima i toga. Ima žena na sve strane, to ja znam, da. Ima kuću, ima zemlju, ima sve, ne mora se brinuti, sve će mu ostati. A i žene postale lopom, i uveć sure, znači ja nekog da kaže rodim sa njim, a neko ne je svojim putem. Jeste i to. Čudno mi to sve, znaš, mislim, stvarno je ružno, ali... Eto, ja imam čerku, da tu imam dvoje... A mi nećemo uskoro imati umeta, odoše nam ljudi, odoše nam, razumije, odoše vane. Jeste. Ne udaju se, ne žene se, ne rađaju djecu. Neće obaveze. Da nam objasnite malo gledaocima, da ovi naši gledaoci Bosanske Stvare skontaju kako je nositi breme te titule hađija. Teško. To je recimo jedna dobra titula, ali ako otiđeš tamo, znači treba i napora, treba svega, treba i novca, treba dosta da to otiđeš. Ali onaj, kad se vratiš, treba dobro, treba onaj bit petlja pa da se to čuva. Mnogi oni viću, moraš to, ako si odšao tamo, to obavi na Laha, sve vratio se, teško je to da se čuva. Teško. Jer imaš dosta obaveza, meni ovako viću, ti moraš sad, kaže ovo, ti moraš ono, sve što moram ja, moraš i ti. Isto je, znači nama je propisano 5 vakata namaza koje smo morali obavljati i prije hađa i poslije hađa. Ali malo teže je sad onaj, jer moraš malo pasti na ponašanje, malo na govor, malo nešto. Ako hoćeš da budeš ono, eto, ne moramo biti nikom savremeni hađa ni ono, nego moraš eto, malo poštivati i komšilu, poštivati i prijatelje i onaj, šta ja znam. Ja znam, je malo češće to biti onaj, zapala. Lakše je malo kad nisi onaj naš, tablo. Ne moraš puno nešto onaj kad nisi, a sad kad si obavio tu dužnost, Allah ti omogućio, ja poručujem svima, to čuvajte, što ste obavili i budite ono što je, budite hađija, budi hađija pravi. Onda, treba malo pomoći drugome, znaš, treba onaj, moraš malo i dijeliti, jer ako ne dijeliš, šta što će kivat, neće nikog dat, Bog daje onome ko dijeli. I njemu pa je. U njemu čitam i odgovara, imam odgovore. Iza ovog su učila djeca, naučili su svašta, ali su Bogom izaboravili dosta. I imam ovu zbirku gdje nalazim sebe u budućnosti, u prošlosti i u svemu. U Kur'anu imaš za sve ljude, znači svak sebe može da nađe. Znači ja nema šta pričat, znači uzmi knjigu, naćeš svoj život. Čitaj i nađi se. Nađi se, o tebi piše, o tebi čovječe, o meni piše, znači sve piše. Imao sam želju od malena, to mi je bila želja od malena, onaj, kad su naši stari nana, bilo je na zidu, bila je ono ko Srđada i Kjabaj bila naš. I ona, ja sam to non stop gledao i kao dječak razmišljio, Bože, da li će ikad tamo dođe da ja to vidim. I težio sam tome i kad sam pošao da rastem, uvijek sam težio tome da ja opskrbim se za kamere, ja njegu. I Allah je meni omogućio, imao sam ja gdje pare potrošiti, kamar, što se tiče para, ali meni je bila to želja da je obavim i taman da je vam sve bilo golaleno i otišao bi. Sad možda neko će mi pogrešno shvatiti, reći ovo, meni su govorili kad dobijem pare uzmi džip, pa uzmi ovo što će meni džip. Ja to što sam obavio, hvala Allah. Nije, ma ne mogu, ne žalim ni jedan fening onaj što je ošao, ni jedan fening je. Planirao sam ja, ako boda. Ako Allah dadne na fakir, pazi jer ona ja, ako dadne, otišao bi ja za svoju majku, jer ona nas rodila destero, i ona je, bar je, moje mišljenje, ja ne, ima... Je li ovo majka vodena? Ovo nije, to je punica. A punica? Pa bi ja imao želju, a možda će Allah je stvar moju želju, je da ja otijem za svoju majku, da otijem da obavim hađ, ona je otac. Otac je onaj imao para, on je mogao otići, ali eto nije možda nikom ni suđeno, šta ja znam, eto daj meni za majku otići, jer majka je majka i babo je heroj, pravi borac, ali šta ja znam. Pa nije bilo lako vas podići, iškolovati, pa kakvi lako, kakva se to vremena bila, jel se... Živili smo mi gore u Živčićima, predola gore, gore smo mi živili, i
pa nas je otac ovdje kupio imanje, onaj, otac je to kupio i onaj, pa nas je tu i sveo, jer gore onaj, gore nemaš, gore selo se raspada već, onaj, ostalo još nekih 30 domaćinstava, onaj, od stotinu. I to je selo prazno, onaj, i on se je trudio da mi ne bi ostali gore, ovdje smo uzeli imanje, ovo veliko, uzeli smo 22 duluma. I tako da smo sad tu, otac je nam ovdje raspodijelio sve, onaj, fino, da se ne bi svađali, jer uvijek zbog dunjaluka dolaze u svađe, ali eto, mi, hvala Bogu, nas 7 braće i 3 sestre, svi smo, svi pričamo, svi govorimo, niko niski mi je ljud, pa Allah će dati da tako i ostane. Ljiljane moja, mira, imaj se. Evo, kaže, gospođa spominje Ljiljane. Ljiljane moje. Jel tako, pa onda pročitat smo i ovo Ljiljane. Je. I rekao ste da vas je bilo 10 djece, od toga koliko braće? 7 braće i 3 sestre. Jesu svi oni u stvari bili u odbrani domovine? Svi smo mi bili u odbrani domovine. Ja sam najprvi ušao kod dobrovoljac, onaj, kad nisam morao, ovdje nije ratno stanje, bilo godinu dana čistu. Ali ja sam ušao dobrovoljno gore na Hadžićko ratište, na Košćan. Onaj, ne žalim ni sekunde što sam bio i opet ću ja opet, mnogi viću neću, ja bi opet išao onaj za odbranu svoje države, svoga dina, islama, onaj, jer što to mora neko biti pametniji od mene, to neću dozvoliti nikad. I prema tome, onaj, učestvovali smo i mi. Evo kafice. Eto je. Jeste, evo kava. Pa ćemo mi nju sad. I tu pržena nam, sami je ovlađena, namli, pa sad ćemo ako bude da popijemo. Evo i tulumbe, dujru, probajte. Evo, tulumbi, jeste, kućna radina. Jeste, starinski su tulumbe. Žene, zato žene imaš da ti spremi malo kolača, malo piti, malo čurbi, da nisi gledan, da nisi žena. Ali eto, ono, spomenuo si, ono, kad smo, ono, onako malo bez kamere pričali, vezano kod toga, kažemo, evo, ne pijem ja, ne pušim, ali, Boga mi, ovo, ako se ne budemo kontrolisati oko jela, oko kolača, oko ti stvari, jel da utječe na zdravlje? Pa, slušaj, ovaj... Ja opet ću spomenuti u hadisu. Možda nije ni dobro baš ovo što ima ženu stalno kući, da stalno kuha. Neka ona kuha, pazi onaj, ali pazi, ako se mi budemo držali, što je rekao naš poslanik Muhammed Ali Selam, sallallahu alejhi ve sellem, on kaže, u svoje stomake, trećinu hrane, trećinu vode i ostavite trećinu za zrak. To vam je dovoljno. A šta mi radimo danas na sebe? Mi se najdemo dudnika i ne mogu dihati. Pa, znači, nisi normalan. No tako, znači, pretrpuo si sve, opteređuo sve organe, njima je trebali sati, sati da oni pokrenu to, da bi mogli stomaku. Pa osjeća se čovjek tromo kad tako sebi uradi. Ja. Samo slijedi. Ne mora ni da radi. Pa ne mora ni da, pa ne mora, zato što čovjek sam sebi ne prijete. Čovjek je sam sebi ne prijete, čovjek će sam sebi uništi sve ovo što je dobro. Pa ne jedi, sve. Pa ne boj, ja sam kažeš ti mi, hađe moj, ako nema jedan obrok pite, kaže, fali pita. A dobro, pazi, moraš ti pitar. On je pitar, stvarno jest u mene hađe. Moraš ti jesti znači, pitar. Pitar svaki dan ja piravim pitar. Ništa, trebali ste vi onda otvoriti buređincu. Pa ikada, sliko je u mene, ali neću ja ću sam tebi djeti praviti. Problem pita, problem pita je za ako ćeš za ti meni, svojim mozgom to da jedeš. Jeste. Imamo uput, znači prijatelj. Ima nas kojima kasno dolazi iz stomaka da smo siti, jel? Pa mnogima, pa meni je tako dobro. Nije bila pita, ja nekontrolno sam svakako jeo, pio i naj... Što god je došlo u podruku, onaj dobio sam pritisak, pa sam bio dobio onaj... Masnoće te, pa sam onda srce obolio i onda šećer, sve se savralo, e sad sam ja sam sebi kriv, nije od noga, nego od mene. Čujem od stalno od ljudi da jednostavno kahva ne ide bez cigare. Ne ide, to ti je 100%, ja pušim 35 godina, kahva je bez cigare, isto što bi reći stari ljudi, isto džamija bez munari. Da vam pravo, selam i sve svoje. Familiju svoju, hađinu familiju, svoje sestre, svoju šćerku, Eminu, Selimu i svoje unučar imam. Hatidžu i Hidajet. I prijatelja ću poselam sve, svoje hađije, sve. Sve komšije ovdje što imam sa strane, po Bilalevcu i to. I vama hvala što ste došli da nas snimite. Eto. I sad ćemo da popijemo kahu na kraju. Vaš. A svom hađi želim sve najljepše. Ako Bog da opet odemo na hađ skupa. On za svoju majku, ja za svoju majku. Ja kontam da će Allah da odem ako Bog da. Da vam se želja ostane. Jeste, ako Bog da, amin. Bože, to je to. Hođija, hvala na razgovoru. Zdravi živ bio.
Hvala vama koji ste... I hvala na gostoprimstvu. Vi ste onaj slučajno došli, znači onaj tako, tako ste poslati, znači na faka, putnik, namjernik, onaj jedno vidjeli ste došli, potrefili ste se onaj, ovaj, to je tako, a da poručim svim našim, našem narodu Bosne i Hercegovine, narodu širom svijeta, narode, što manje sikirancije, što manje glupih tema i nešto, volite se, družite se, jedni s drugima razgovarajte, manje ćete biti psihički, bit ćete rasterećeni više, ako jedni drugima dolazimo, ako jedne druge obilazimo, onaj, to vam želim svima od srca. Budite samo veseli i veselo i pozitivno razmišljajte, bit će dobro. Sve najbolje. Poštovani gledaoci, na kraju smo ove reportaže. Vi koji niste pretplaćeni na naš kanal, obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce jer vas to sigurno ništa ne košta. A nama je veoma važno da nas i na taj način podržite. Neka ovaj video skupi što više lajkova. Svako vam dobro i vidimo se u narednoj reportaži.